Tokom svečanog otvaranja japanske kompanije Yazaki u Šapcu, predsednik Srbije Aleksandar Vučić istakao je zadovoljstvo zbog dovođenja svetskog giganta u Srbiju. Na ovaj veliki dan za Šabac, Mačvu i našu zemlju naglasio je da je posebna vrednost fabrike spoj Nemaca i Japanaca. Borili smo se u konkurenciji sa još dve zemlje, uspeli smo da pobedimo i veoma sam ponosan zbog toga. Pobedili smo i zbog dobrih i vrednih ljudi koje Srbije ima, ali smo uspeli da pobedimo i to hoću vama, dragi radnici, pre svega da kažem. Bez obzira na to šta vam ko govorio, ne bi Yazaki bio ovde da Srbija nije ponudila najbolje moguće uslove. Ni zbog mene, ni zbog vas, ni zbog bilo koga. Srbija je ponudila i Srbija je platila za ovakvu investiciju 10,1 miliona evra. Platili smo i ponosni smo na to što smo uradili. Danas sam rekao gospodinu Yazakiju da bismo platili isto toliko i više od toga ukoliko bi ovde u Srbiji otvorili drugu i treću fabriku. Ovo će biti veoma značajno i za lokalnu samoupravu. Grad Šabac će imati veće prihode i deo dugova će moći da vrati i da ulaže u nove investicije, u nove poslove i nema nikakve sumnje da će lokalna samouprava osetiti veliku korist od toga. Japanska kompanija Yazaki, vodeći svetski proizvođač kablova za autoindustriju, predstavlja jednu od najvećih greenfield investicija u Srbiji. Predsednik Yazaki korporacije Shinji Yazaki naglasio je da mu je čast što predsedava zvaničnom inauguracijom Yazakija u Srbiji. Shinji je dodao da neizmernu zahvalnost duguje vladi Srbije, gradu Šapcu, ambasadi Japana, kompaniji Daimler, kao i zaposlenima koji su doprineli ostvarivanju korporativne vizije. I mi smo orijentisani da obezbedimo da sav učinak našeg poslovanja podelimo sa zajednicama u kojima radimo. Naša korporativna politika jasno uključuje posvećenost održivim, sigurnim i poslovnim operacijama koje ne narušavaju životnu sredinu. U vreme krize kada je teško doći do investitora, Srbija je u tome uspela, rekao je Vučić. On je naglasio da investitore kakav je Yazaki možemo da dovodimo zato što je država sa bankrotstva i deficita primjenom fiskalnih i drugih mera dovedena u suficit i ima novca koji omogućava i dolazak velikih kompanija. Yazaki je već zaposlio više od 500 radnika, a do kraja 2019. godine planira da zaposli do 1700 u našoj zemlji.